Vikend pred nama donosi i motoskup u Vojki. Po 11. put u ovom selu, u parku kod Doma zdravlja, okupit će se ljubitelji motocikala, a po rečima Branislava Čobanovića, predsednika motokluba Fantomi, očekuje se učešće oko 150 motociklista iz Staropazovačke opštine, ali i regiona. Okupljanje počinje u 14 časova, od 16.30 je planiran defile, a pored druženja i zabave uz rock muziku, događaj ima za cilj i edukaciju koja je usmerena na mlade motocikliste i ostale učesnike u saobraćaju. Mi pre svega želimo da edukujemo mlade na bezbednost učestvovanja u saobraćaju, pre svega motociklista. I ovog puta će biti rock svirke. Mi favorizujemo domaće rock bendove, tako da će na bini u parku ispred Doma zdravlja biti i rock svirka. Skup počinje u 14 časova, svi su dobrodošli, kao i svaki put spremamo hranu i ovog puta će biti pasulj. Mi se nadamo da će biti dobar kao i prethodnih puta i također želimo da pozovemo sve koji žele da pozdrave defile koji će proći ulicama Vojke počev od 16 časova i 30 minuta.